momentu sukob između Anite i Milice dostigao je i taj moment da je i Anita nasrnula na nju, pa kažu neki da je i udarila. Anđelo je izletio iz sobe pa je tako uhvatio nju za vilicu i počeo da ju vrišti u facu šta radi, što i da je neće da je brani. Neviđene scene i neviđena situacija dogodila se u najgledanijem reality programu Zadruga 7 Elite. Mi dobro znamo da je strogo nasilje zabranjeno i da će veliki šef sigurno da sankcioniše i jednu i drugu, ovu zbog riječi, ovu zbog nasrtaja. Međutim, Anđelo je rekao Aniti da neće da je brani, da nije trebala to da uradi, da je i čak dohvati. Sve u svemu, javnost je komentarisala ovo na društvenim mrežama, pa tako je komentar bio da bi i možda Anita trebala bude jako strogo kažnjena zbog svega onoga što je uradila. Međutim, Milica je rekla Anđelu u jednom momentu da je i govorila da će neko da nju silu, a onda je i Anđelo rekao: "I meni tvoj dečko kaže da će da me sipa, može da mi ipak govorio je on." Dok je Anita išla prema Milici, Milica je nju rekla za majku, a onda je Anita nasrnula na nju i kažu neki čak je i udarila. Šta će biti dalje u reality programu, to će vrijeme da pokaže, ali situacija se zaista zakomplikovala i kažu neki reality je tek počeo. Šta će biti u nastavku reality programa i nadamo se da više nećemo gledati ovakve scene, to ćemo samo da propratimo. Međutim, najnovija vijest je da je Miljana Kulić diskvalifikovana iz reality programa zbog nasilnog ponašanja.